kakva je situacija u Starom Slankamenu, koliko ste zavejani, koliko se čisti, imali svega što vam treba? Pa za sada je sve u redu, imamo autobuse redovno, prohodno je, sneg se čisti, tako da nismo još ugroženi. Kada je reč o Dunavu, ajde počnemo od onih podataka, kolika je temperatura, koliki je nivo? Pa nivo je sad trenutno jutro 192 cm, to je od juče ujutro do jutro se opao za 10 cm, tako da ima priobalnog leda koji pokriva jednu četvrtinu reke, to je taman toliko koliko je one kamenje, reguracije one, i ima jednu 50% santi na onom ostatku Dunava koji nije zaleđen. Temperatura vode se trenutno vodi kao nula, jer ispod leda se ne meri voda, jer ona ispod leda zna da bude i toplija. Da li u ovome trenutku i te sante koje pomenuste na onom plovnom putu i ovaj deo ovamo ugrožava saobraćaj, da li se obraćaju lađari? Pa ne, brodovi slabo jako idu, tako da ne znam, sad nešto sam čuo i jutros da će krenuti ledolomci, ali još ja nisam ni juče ni danas video ni jedan brod da je prošao. Očekujete li da bude više leda s obzirom da evo za četvrtak se najavljuje temperatura od minus 20 stepeni? Pa neće, ako bude toliko hladnije, ne znam, više leda se može očekivati kad otopli je u santama, mislim, jer onda će tamo gde su po rukavcima, gde se sada drži led, jedino odande kad bude krenuo. Tako ili da kida ga negdje od obala i sve, inače ja mislim da će ovako biti stalno dok su ove temperature. I za kraj, samo stalno se priča o tome kako je nekad Dunav zamrzavao pa se prelazilo preko i sonicama, konjima, po drva. Sjećate li se vi tog vremena ili samo iz priče? To kad se prelazilo konjima i kolima, tog se ne sjećam tako, ali bilo je posle toga, ja koliko znam, tri puta da je bilo zaleđen, da je moglo ovako da se pređe preko Dunava. Ali onda su, eto, u to vreme su nam, imali smo dosta tih ledolomaca, tako da je to bilo dan, dva da je stajalo i oma su to razbijali. Tako da nije ni uspeo da se napravi dovoljno debeo da bi se prelazilo tako kolima kao nekad.